A rekao bih da ti nisi baš ono po standardu. U srednjoj školi moja profesorka filozofije rekla, Miruljice, ovaj svet nije pravljen po tvojoj meri. Da li spremaš da napišeš neki vodič za Kinu? Nešto ko Nada Macura. Slevito, downloadujte vaše aplikacije. Svetsko prvenstvo. Praćeno se Šarančić. U susret svetskom prvenstvu, petak u 22 na prvom.